Asmin je već danima glavna tema u eliti, a kako ga njegova bivša žena Aneli Ahmić, ali i ostali ukućani konstantno spominju, sada je odlučio da stavi tačku na to. Naime, on se oglasio na društvenoj mreži Instagram sa obaveštenjem da je spreman da uđe u elitu na par sati i suoči se sa svima. Sinoć sam ponudio produkciji da će me dobiti. Moja ponuda je da uđem na par sati za crni sto i da iznesem svoju stranu, da se suočim pred svima, da svima objasnim neke stvari i začepim usta. Da Đedović nikada više ne spominje ime Stanija nakon mog izlaganja, napisao je Asmin. Da li će stvarno doći do njegovog ulaska u reality, ostaje nam da ispratimo i saznamo. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.